u svete stvari nemojte dirati. Onda sam ga ja pitao, a šta je se još dogodilo u Podveležju? On mi reče, u Podveležju su katolici jednoga dana svi prešli na islam. Pa kaj se to dogodilo? Ne znam. Pa znam samo ovo. Omrknula Kata, osvanula Fata. Omrknuo Ilija, osvanuo Alija. Ova činjenica da je se preko noći promijenilo ime ne znači da je se preko noći promijenio i mentalitet i biće same osobe. Zato onaj križ koji stoji u onoj kući u Podveležju upozorava na jednu činjenicu da iako je osoba promijenila vjeru, nije promijenila nacije. I onda